Gde je? Evo je tu. Aha. Gde je? Tu je. Zvali Nađa, možeš ti malo da se poigraš sa njim? A ja da kažem zašto je to važno. Može. Da, može. Ovaj naš gospodin momak ima 5 meseci i on je sada u pravom uzrastu da provodi vreme na podru. Ovo je pozicija koja njemu najviše odgovara i on sada uživa dok prati ove predmete pogledom, odiže se na svoje ruke, drži uspravnu glavu i time vežba mišiće onoliko koliko on može. Nije sputan, nije ograničeno njegovo kretanje i on uživa u tome. Zato je ovo najbolja pozicija za bebu ovako malog uzrasta, jer ovo mu daje priliku da otkriva svet iz perspektive koja njemu odgovara, na način koji njemu odgovara i u onoj meri u kojoj može da postigne. Evo ga, bravo. Aha, da vidimo sada da će on stići do ove igračke. Isto je dobro da kad mu se ponudi igračka koja ga zanima, evo kao moja asistentkinja Nađa, da mu se ne da odmah sasvim blizu, nego ono što ga zanima malo dalje od njega. Pa da mu dozvolimo da se on potrudi da do nje dođe svojim snagama. I tu smo, hoćemo da damo igračku, ali malo nam treba tvog angažovanja. Da, evo je, izvoli. Hoćeš li? Hoćeš? Aha, evo. I vidite kako se on trudi. On se trudi da do nje dođe i doći će, samo nam treba malo vremena da ga pričekamo i da mu damo prostor da do igračke stigne. I vidite kako on gleda u mene zato što ja pričam i reaguje na glas i govor. Jeste? Reaguješ na glas? Da, i prati pogledom sva lica, prati izraze. Da. Dobro, snimat ćemo još za vas na ovu temu. Pratite nas na YouTube kanalu i blogu logopediavramović.com.